Pozdravno svima ljudi, danas snimamo opet limene face. Da ćemo igrati Minecraft. Nećemo igrati, samo ćemo pokazati šta smo danas primili. Evo, kopčezima puno. Skaj haus mapa, to ćemo igrati sigurno, ne brinite se. Evo vidite, ja sam ovdje zajebo, pa sam pobio par životinja, nisam znao da treba se pare. Jebi ga. Mi smo šli u rudnike i našli smo dosta svega. I sad moram da jedem trulo meso. Tako da, moram da jedem. Ljudi, pokazali smo vam, evo vidite što dobijete ovdje. Mi ćemo snimati ovu mapu i sve, evo pogledajte, vidite što stavio ovdje. Pogledajte, i to je to, mi smo vam pokazali i